Jugo Sumi. Popović. Miljković je uzeo loptu. Marković. Suma pokušava da vidimo da li je to jedanaesterac na asistenciju svog pomoćnika. Paulson pokazuje na belu tačku. Suma čak mislim da i nije imao lopte. Evo pogledajte, Viljanovas ovde gradio, Suma je pokušao da dođe do lopte i evo to kontakta, podigao je odmah zastavicu. Na drugoj strani Neil Davis, pomoćnik, možda to nećete vidjeti iz ovog kadra. Evo ovog trenutka je oborio Suma, pogledao je Paulson prema svom pomoćniku, ovaj je pokazao da je to prekršaj i bit će to 11 tera za fudbalere Partizana, koji će očigledno izvesti. Ricardo Gomes.